Za vožnju taksijem od centra Niša do Durlana potrebno je izdvojiti 260 dinara. Do pre 10 dana taksi vožnja na ovoj relaciji koštala je 40 dinara manje. Poskupljenje je startovalo 12. aprila nakon odluke gradskog veća. Nišlije koriste taksi kao i do sada bez mnogo negodovanja. Primećuju, ali ne reaguju burno, kao što su nekada burno reagovali. S obzirom da je sve poskupilo, život i sve to, tako da bili su spremni i očekivali su ovo poskupljenje. Tako da je samo blagi komentar, zar i vi, naravno, i to je to. Je li skup sada taksi u Nišu? Pa i nije. Pa i nije. Okej. Ja moram da se vozim. Ja stanem gore iznad antene i ja nemam autobus, pa moram. I kad god bi ga pozvala, ja bi morala da se vozim koliko god da je poskupilo. Sve je živo poskupilo, ali i oni ga malo preteruju. Da, da kažeš, i oni ljudi jedva preživljavaju. Spasit će se ko može da se spasi. Taksisti kažu da cena taksija godinama nije menjana i da svaka korekcija cene znači s obzirom na to da je gorivo pa i sve ostalo drastično poskupelo. Znači i dalje cena taksi usluge po meni malo niska, trebalo bi to da ide još gore, ali naravno uz usaglašavanje sa gradom dolazimo do neke cene koja je eto koliko toliko zadovoljavajuća. Kod nama to dosta znači, sigurno znaju svi koliko je gorivo poskupilo. Prethodne cene koje smo vozili su još iz 2016. godine. Gorivo je bar više od duplo poskupilo. Morali smo malo da korigujemo cene. Borimo se, jednostavno je borba. Kao i svuda, tako i u našem poslu. Nije samo gorivo stavka u ceni taksi prevoza, ima tu i puno i doprinosa i zaposlenih radnika, njihovih plata i svega, ali nekako nalazimo načina da u ovo vreme, pa čak makar i na gubitku, da opstanemo, da pružimo kvalitetnu uslugu u gradu. Po novom cenovniku start sada košta 130 dinara umesto 110. Po prvoj tarifi kilometar iznosi 50 dinara, po drugoj 60, trećoj 80 dinara. Sat čekanja se naplaćuje 700 dinara.